Good luck, this is the middle of luck. So in about an hour and 10 minutes, Stefan is turning 29. We're decorating the whole living room and I have to speak very quietly because otherwise Stefan will hear he's in another room. Balloon with confetti. Almost finished. It's the funniest. No, for boys, the wrapping paper. What is this? Poopa is doing this is stars. And it's a wrap. Pa Stefane, pa gdje si ti? Ale, pa gdje si tu da dobro? Pa ti se sviđaš? Šta si tu da dobro? Pa ajde priđi, Stefane, pa ne pala za treba, šta nja? Stefane! Ja sam uopće zaboravio za rodinja. E, sad dođi ovdje da sedneš i da duvaš svećice. I da zamisli ženju. Pa duvaj, Stefan, duvaj! Bravo! A dva nisu stigli, sine. Ubimo se i taj da. Sve smo smišale, bubine kapute i za nokte i sve. Ali nisam me i to ne prvi rok sas. Da! E, ovo stvarno puca. Open your gifts! Šta kažeš na česti? Upalo mu ovdje. Jao, Bože, ovo je cijelo. Kaj je da nam zdravite sa Tanjom? Definitivno nisam normalni. Ja baš i došao da idem neki leba. Ja sam zaboravio što mi rođe, ja sam se da igrao sa moj karte. A ili možeš da veruješ da Buba i ja ovdje smišljamo iznenađenja i on izađe i kaže ti šefe dođi da ti česti to urađe. Pa dođi gore slike, ovo sve urađeno za tebe. Kako bi ste i Buba nisi čoveš? I nisi ni otvorio još poklon. Kupili smo i disco ovaj show za tebe. Ali kako sam ovdje kao da sam izašao iz štalovat. Ma ne, ovo. Gde? Kao teča, gledaj. O, teča jedan. Kao sam da sad bio na robotu. E, ova slika je ovo. Ovo je stvarno umetničko delo. Stvarno? Znaš li ti da sam sve ove balone ja naduvala sama? Jeste. Sve ove balone. I jesi vidio da su ove baloni sa kompletama? Pa vi apsolutno niste normalni dok si nas radi to... Gledaj, gledaj! Mogu se da pomogiš, da? Ej, to treba se ispuca... Pitala je moja drugarica Jelena ko će da usisava i ja sam rekla Dragan. Treba još dva da ti stignu signal sve za mislim. Ovo je jedna pa zove u nešto ja volim. Da, i gledale smo da nije prava koža zato što mi volimo životinje. Da. Baš smo specijalne sve bira, ajde probaj. Isto kao za motor. Ovo je baš i deta se nas upodili broj. Da. Bravo, bravo! Wow, Bubo! Šta kažeš, Dragane, kao iskusni bajker? Svaka čast što ste odabrali jako. Se sviđaš? Prva liga. Jer ne možete tako za šetnje si ne zao. Prvo što je lepo, ali... Pogodili ste i broj. Isto, ti tri poklon pozdrav. A šta je ovo, na broj ste kada je... Da je velika, nije bio problem. To bi mazno i ja. Dragi gledaoci i pratitelji našeg kanala, ovo je Organa.
Još se nije zlomile ove teške godine, ove teške godine. Još me nisu zlomile ove teške godine, ove teške godine. Lela, ovo je strašno što... Lela, tako mi i ove rakije, ništa mi nije žalo ni... Evo ga Bajča, diže tengovi! To je veština, Baja moj. Moramo ovo da razumeš. To je kao super moć od super heroja. I dlake, si zumirala dlake. Jesam, ali ponovo ću. Kao pipci. Ej, živote. Zlo i naboko. Bravo, Gago! Even though the sun spreads everything and this guy here is living his best life. Ništa onda, Dragane. Usisat će se kuće, a šta da radiš? Dobro jutro. Jao, kakav sam špijun, sad sam vidjela da si nekom poslao našu sliku. Ne, to je buba stavljena na Facebooku. Da. Jel, bez mene zato nisam dobro špijun. A to je zato što sam zoomirala u tvoj telefon i onda sam vidjela sebe. Evo ti. Ej, aaa. Hvala. Šta hoćeš da radimo? Danas ti rođendan. Danas idemo neko vreme. Da, idemo u prirodu neko, idemo se malo, možda provozamo šta ćemo drugo da radimo. Nemamo nešto za vreme korole. Recycles, it's non-existent. Živeo, živeo, istrećan nam bio. Živeo, živeo, istrećan nam bio. Tebe ne. Ajde, da ćemo malo lijep komentar. Kakav lijep komentar? Pa se moju šminku. Ja, Bože, što je neko lepo. Ovo je nevjerojatno. Ovo je strašno. Ovo je rambut u životu. Ovo je me oduševljava sad. Samo toliko. Imam još jednu. Happy birthday to you. Stavi prst u struju. Ško pitanje u nogu. Gledaj koliko ja sijama vina. Zato što je bela koža kao sirina. Da, ja sam stvarno bela. Sirac. Dragan Gubane, čustvo vam snima, ću meni se Toyota CHR sviđa. A Buba, jel ti se sviđa? Pa, da. Ne štipam ga, majke mi. Gle, a Buba se ponaša sad kao da je tamo ceca majka na zadnjem sedištu. Stavila ove naočare, šalje po... Majka nasije. Ovaj, Amazon ima šifru za kupnje. Da, i Buba mislila da će, njoj, da će tebi da stigne. Poslali, možda ne storniraš kao ćeš, ovako su da poslali, onda... Gago, Gago, digi ovako zaprsta. Sad kaže, negdje da ima neki golf. A to je jezero, šta to nismo? Stefano, digni dva prsta. Nisam. Mi smo ovdje bili inače, to niko nije rekao. Možda sam ja rekla, ne sjećam se, ali bili smo, ovo je onaj golf klub iz nekog od prošlih vlogova. Ali sad smo došli svo četvoro
I sad malo više istražujemo. Kakav si u mislima i kakav si u duši? Kakav si u mislima? A da, to smo pričali, da. Nisam apsolvirao priču. Nisi? Peti put zbog tebe. Izvini. Kakav si u mislima, odnosno kakvi ste u mislima, takvi ste i u životu. Takav vam je život, u stvari. Kapiram. Buba, baci govna, u prirodi si. Tanja, a što se ti mene snimaš ovako? Zašto me sada snimaš? Ja mi rok provasla. Rođendan koji rođendan slavi danas. Tišina tamo. Tako je rekao. Negde na gore ili gde? Gde to? Dragan, najveći instagramer od svih nas. Večito, telefon u ruci, evo ga. Ovisnik. Pravo je, Tanja, da čuvamo životinje. Jeste, puno zelenila, sve prirodno. Da, imamo veliko dvorište. Ja sam dete sa sela, meni to fali. Da nije tako? Da, imaš svoj mir i stalno dišaš svež vazduh. Znaš koliko ćemo mačaka onda da imamo? 51 minimum. Ali ja bi da čuvam jednog konja. Ja bi dva. Ja ću da ih hranim, a ti im čisti kaku. Gledaj koliko je lepo. Golf teren je. Mi smo šetali i došetali do neke šume. Odavde, znači tada smo došli. Na vamo idemo. Dragan i Stefan naravno pričaju o motorima. Bože moj, šta bi drugo bila tema. Nema lepše nego da smo u prirodi. Baš nas briga za Instagrame, Twittere i sve. Mi smo ovde samo zbiramo uspomene. Evo, Buba se zaljubila u tepih. Pa ja ne mogu da ga... tamo. Ne uđeš, ne možeš osjećati da doživiš. Kao da si na zelenom tepiku, ne crvenom. Gledaj na dole. A sve mahovina, šta je? Sve mi deluje ovo mi deluje sve kao statue neke. Bože moj, kao da je neko farbao. Kao da je neko bacio boju i napravio ovo sve. Paprat, Anja. Da. Pa ne boje paprat. Stvarno je pravi. Ti si izvadila deo. Ali ovo je paprat, pogledaj kako je... Da slikamo iz rastepih, Buba. Vidi kako je. Šta je? Kako je gusto i sve unutra mokro. Kao sloj. Ja, a pomiriši, pomiriši. Stefane, ovo je kao iz onih filmova. Juri se svetlosni zrak. A što? Kako ste rekao da ćete me nositi ceo život? Umori se tate. Rekao je ceo život ćete ga nositi. Pa dok te prevario. Kućicu. Dok te prevario. Kako nam je bila lepa šuma. Da, i bilo nam je jako lepo. Ja sam sad ljubomorila što nije moj rođendan. Pa potrudit ćemo se da i vi provedete svoj rođendan u šumi. Jer je najjeftinija solucija. Jao, hvala vam, Dragane. Najjeftinija solucija. Ti sam vam ponovno jedinjeni djenje. Samo sinus izmaja. Prirodno stanište. Ali pod uslovom da ponesemo ranac u rancu. Da. Ali zato sad idemo da jedemo giros i picu, jel' tako? Šta god. Samo ne giros sad, pica moći. Da, mi smo učeli giros. Čekamo picu. Gde mi noge ovde krenu, smo je, Bože, svi se okrenu. Ovo je lokacija na kojoj smo mi naručili noš. Ja sam to što jesam. Pogledaj koliko je sad loši kvalitet. Night mode, low light scenery. Lepo nasmijek. Low light. Lepo. Evo je rođendanska pizza, ja sklanjam masine, rođendanan sjede. Ja uzimam masline. Krade masline, pizza je stvarno super.
Prijatno. Ćao. Hvala, Gago. Stefane, koju ocenu dajemo ovoj pici? 9/10, iskreno, ne znam. Ja mislim da treba i 10/7, mislim, šta to može da bude nešto. Stvarno lijepa. Stvarno lijepa pisa. 10. Stefane, da li da odjavimo sad ovaj vlog? Nikad ne znam šta se može da se snimati toku dana. Pa, ajde ga odjavimo, pa ako ne, onda neće ovo biti prava odjava. Pa šta, kajem se zovem? Kaži, nešto lijepo. Niiii! Katastrofa, to je to od ovog vloga, nema više ništa da se desi.